kaži, bre, zbog tebe sam ovde kokloša, nisam bio ni na Božić, bre, ni ovo, ajde, bre, beži samo. Ne, što se mene precima, jel? Jel ti to cilj? Nije cilj, beži od mene. Onda lepo sa mnom razgovaraj. Neću da razgovaram danas lepo i tako. Šta? Nećeš da razgovaraš dobro, nećemo razgovarati uopšte. Čuj, ti si nominovan zbog mene, opet ista priča, Boro. Samo mi još jednom priđi, samo mi priđi, ispolivaću te, znači blizu mokre, od danas si sa mnom završio. Niti ću ti kuvati kafu, ni ništa više, znam sa mnom završio. Ne ti bane, ne ti jaja. Ona meni prilazi, rekao sam mi da beži od mene, brate, i to je to. Bravo za tebe, kad budeš teo da mi karaš, tako ću ti isto reći. Bravo. Ne znam, brate. Čuvaj mi kafu, molim te. Kad bude teo da guzi, onda ću mu reći pusti me. Čuvaj. Ma dobro. Alo, mi iščezni tu reality u tuđu, brate. Pa što si lomio onda ti? Zato što kao, ajde da lomimo. Inače, nemam nikakav feeling, brate, da lomim česnicu. Šta, svi smo lomili, 30 ljudi? Nisu, brate, lomilo nas, ja, Sloba, Matora, nas, možda 5-6.